Restoran Premijer. Luksuzan restoran. Za jednim od stolova sede Karađorđevići. Nasuprot njih prazan sto za kojim će kasnije sedeti društvo Merle Oberon. U restoranu je sve belo. Lepo je osjećanje kada se svi okupimo. Aleksandar mi se javljao. Leti u Vancouver. Ali si ti uspeo da dođeš. I niko nije plakao za tobom. Da bih usavršio ekonomske nauke, morao sam mnogo da radim i nemam vremena da tražim bilo koga ko bi plakao za mnom. A za tobom? Kad si napustila Pariz? Bila bi nam potrebna Nojeva barba. Ona je nemoguća. Jelisaveta, pa tebi je tek... Lepo vaspitan gospodin nikada ne pominje godine jedne princeze. Uostalom, da li znaš koliko je imala Julija kada se udala za Romea? Nemam pojma. To je nedostatak obrazovanja svih ekonomista. Nemate intelektualnu širinu. Imala je 13 godina. Ja sam već usedelica. Olga, Pavle i Niki prsnu u smeh. Ne vidim šta je tu smešno. Ovde sam upoznala Francuze. Oni su zaljubljeni u sebe. Upoznala sam Amerikance. Oni su dosadni. Aleksandra mi je pisala da su Englezi kao usoljeni lososi, hladni. Znači, definitivno neću se udati za Francuza, Amerikanca ili Engleza. Onda ćemo mi morati da se pobrinemo za tvoj izbor. A ne, dovoljno sam zrela, pametna i svoja da mi niko neće podmetnuti dinastijske zamke. Ja se neću zaljubiti iz računa. Hoću da se zaljubim u onoga sa kojim ću uživati gledajući kako pada mrak na grad svetlosti, a ne da u gradu svetlosti u meni živi mrak. Ukoliko me niste razumeli, reći ću jednostavnije. Živeću samo jedan život onako kako ja želim, a ne kako mi kraljevske kuće određuju da živim. Olgi i meni nisu kraljevske kuće odredile da živimo zajedno. Zato imate 3 pametne dece. Da ste se venčali iz važnih državničkih interesa ili ne biste imali normalnu decu ili se ne biste držali za ruke. Kelner donese aperitiv i nečujno se povuče. Ja sam gladna. Što gnjave Petar i Berenson? Ne gnjave. Dogovorili smo se za 9 časova, ima još vremena. Želeo sam da sami porazgovaramo sa Nikijem. A ja neka umrem gladna. Sigurna sam da nećeš umreti od gladi. Ti ćeš u životu znati da se snađeš. Kako je u Oksfordu, Niki? Voleo bih da tu diplomiram. Ali naše trenutno materijalno stanje to ne dozvoljava, oče. Mislim da je to najbolji izbor, a što se novca tiče, to prepusti meni. Ugleda Berensona. A evo nam Berensona. Berenson često stavlja ruku iza uha jer je nagluv. Dobro večer, dragi moji. Dakle, Niki, zašto na dosadne ekonomske nauke kada se vidi da je sklon umetnosti? Potpuno ste u pravu, dragi prijatelju. To je pitanje, moj dragi prinče. Ne obraćaj pažnju, sinko, šta ti savjetuje nagluvi starac. Da je bio pametan, nikada ne bi ostario. Bolje je biti sit ekonomista nego gladan istoričar umetnosti. Ili gladna princeza. Gospodine Berensone, da li vi vidite da ja umirem? Kao i ja. Vi od gladi, a ja od starosti. Ali stvar izađe na isto. Starost je, princezo, prokletstvo. Na vratima dvorane se pojavljuje Petar II. Karađorđević. Konačno i Petar. Kasnim? Redom se pozdravlja. Niki, 9 godina se nismo videli, čoveče. Ja pri tom kasnim. Naravno da kasnite, vaše kraljevsko veličanstvo. To što se kao izvinjavaš na mene ne ostavlja nikakav utisak kad sam gladna. Tek je stigao aperitiv, znači ne kasni mnogo. Između sebe Jelisavete povuče vazu sa ružama, tako da ga one zaklanjaju, kako ga Jelisaveta ne bi mogla direktno videti. Međutim, ona ljuto vrati vazu na staro mesto. Za to vreme Pavle se okrene Berensonu. Bernarde, nađite mi kupca za Kupidona. Berenson zapanjeno. Prodaćete svoju najomiljeniju sliku. Niki je na Oksfordu, to košta. Otplata za kuću takođe je opterećujuća, a apanaža je nedovoljna i neredovna. Berenson lagano klimne glavom. Knez Pavle podigne čašu. Dragi prijatelji, deco moja voljena Olgo, želim da kažem samo nekoliko reči. Hteo bih da nazdravim ovom trenutku kada smo se svi okupili konačno slobodni. Hteo bih da istaknem koliko smo Olga i ja ponosni na Nikija. Baš me interesuje šta bi to trebalo ja da uradim da biste bili ponosni na mene. Mi smo ponosni i na tebe i na Aleksandra, ali ovo je veče posvećeno Nikiju. Za tebe ima vremena. Živeli.
Svi podignu čaše, nazdravljaju jedni drugima. Kraj stola se pojave kelneri predvođeni Viktorom. Nose ogromne poslužavnike sa hranom. Elizabet, naši spasioci su stigli. Bravo. Baza, podrumska prostorija, nekoliko klupa, govornica. Na zidu velika slika kralja Petra II. Karađorđevića. Nekoliko muškaraca je u uniformi Jugoslovenske vojske iz 1941. godine. Među njima su Marković i Stojković. Na Markovićevoj uniformi su oznake kapetana, a na Stojkovićevoj majora. Rođen je u Petrogradu. Malo nešto se školovao u Beogradu, ali najveći deo života do namesništva proveo je u Engleskoj. Ponaša se kao Englez. Kako može da bude Srbin i da razume Srbe? On je sin kneza Arsena Karađorđevića, brata Petra Karađorđevića i pravnuk velikog Karađorđa. U prostoriju ulazi pukovnik Petrović. Mirno. Svi skoče sa sedišta i stanu mirno. Oštrim vojničkim korakom Petrović dođe do govornice i stane za nju. Za kralja i otadžbinu. Za kralja i otadžbinu. Voljno. Sedite, gospodo oficiri. Prisutni posedaju. Pod 1. Iz Londona je došlo naređenje predstavnika naše vlade. Obaveze prema fondu kralja Petra II. Karađorđevića povećavaju se za 5%. Prema tome, od ovog meseca u fond ćemo uplaćivati 15% svih naših prihoda. Niko ne reaguje glasno, ali na licima nekolicine se vidi neslaganje sa novim zahtevom. Gospodo oficiri, ja sam siguran, kao što ste i vi sigurni, da će doći dan kada ćemo se vratiti u našu otadžbinu. Ponosno dignute glave i čista obraza. Oficiri zapljeskaju. Tako je. Sinoć sam doznao da se Pavle Karađorđević mirno šeta pariskim bulevarima. Dok smo mi bili u koncentracionim logorima, knez Pavle Karađorđević je uživao u Keniji i Južnoj Africi. Dok naše porodice u Jugoslaviji teroriše komunistička diktatura, dok smo mi ovde poniženi radeći poslove nedostojne oficira kraljeve vojske da bismo preživeli i dok se širom Evrope spremamo da pod vođstvom njegovog veličanstva kralja Petra II. Karađorđevića otmemo zemlju od komunističkih zlikovaca. On šetka kroz Champs-Élysées. Daje vam časnu oficirsku reč da neće dugo uživati u čarima Pariza. Od ovog trenutka biće pod našim nadzorom 24 sata. Postoji više načina da se neko onemogući da šetka pariskim bulevarima. Mi biramo samo jedan. On izvuče pištolj i podigne ga u vis. Oficiri zapljeskaju.